Mensur vređao Milićine roditelje, udario na čast njenog oca. Teško će ga koštati ovaj komentar. U toku je emisija Izbacivanje noć kada će neko napustiti velelepno imanje u Šimanovcima. U borbi za opstanak večera su Mensur Ajdarpašić i Sandre Bakša. Zadrugar je neko vreme sa svojom devojkom Milicom Veselinović proveo u dvorištu i požalio se da mu ne pruža dovoljno pažnje. Ja ti pružam onoliko koliko te volim, koliko osjećam, to ništa nije merilo, da li te ljubim i grlim. I moj tata je u Turskoj, šta to znači da on ne voli moju mamu, pitala je Milica. On je u Turskoj, pa voli je ali se snađe tamo, nasmejao se Mensur, nikad u životu, rekla je Milica. Ih, da si ti u Baru, a ja u Milanu ili Španiji, ja bih ti rekao volim te, ali, šalim se, smejao se Ajdarpašić. Voliš me, ali moraš da zadovoljiš svoje potrebe, pitala je Veselinovićeva. Ja nikada nisam devojku prevario, nikada, pravdao se Mensur. Koliko je sati, da idem malo da se tuširam, neću posle, da čekam red posle da mi njih 20 ulazi, rekla je Milica. Ne može niko pored mene da ti uđe, ali ako hoćeš idi, šta da ti kažem sad, ja sam mislio da si išla. Nemoj da me gaziš, da se ne sagneš da ih čistiš, izjavio je Mensur. Kakve su ti patike, popiškim se na njih. To od mene nikada nećeš da doživiš, odbrusila je Milica. Šta se tebi ovako sviđa kod muškaraca, nastavio je Mensur. Tvoj stav, tvoje poštovanje prema meni, pokušala je da nastavi Veselinovićeva. Sad si mi se nasmejao i nikad više, sad više ništa neću da kažem. Vodi se time da mi se ništa ne sviđa ili da mi se sve sviđa, ne zanima me, odbrusila je Milica. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.